A šta želiš, draga? Molim vas, napravite mi tortu. Wow, super, slažem se. A šta? A, torta, jasno. O da, šef obožava praviti torte. Hoću da iznenadi malu. Zato ću uzeti kore svih boja dulje i premazati kremom. Savršeno, kao uvek. Preostalo dodati još malo kreme i to je to. O, potpuno sam zaboravila na moj čarobni kofer. Tu je sakupljen najukusniji fil svih boja. E, dakle, prvo ga treba probati. O, da, nevjerovatno. Donji deo ću ukrasiti ljubičastim kremom. Tako je, uradit ću to na originalni način. Odlično. A vrh ću ukrasiti crvenim filom. Ključno je lepo razmazati kremu s pomoć kašike. Jao, šefe, šta to izmišljate? A, pa dobro, vreme je da i baka ukrasi svoju tortu. A, dajte mi da razmislim. Tačno, imam ideju. A mogu napraviti konce od marcipana i lepo ih staviti na tortu. Sad ću ih lepo zavezati. Odlično. Može se staviti na tortu. Miris je divan. A, bravo za mene. Ostalo je dodati još nekoliko detalja i to je to. Oho, kakva lepota. A ja još nisam ništa smislila. O, kakva ukusna čokolada. Hitno mi treba fen da otopim. Stavljam čokoladu na tortu i topim je. O, da. Moja torta će biti najlepša. Sa strane ću staviti još male čokolade i to je to. Kakva lepa krofna. Ali ne smem je jesti ako hoću da pobedim u izazovu. Gotovo, završila sam. A prijatno, draga. Wow, svaka vam čast. Dali ste sve od sebe? Probat ću prvo ovu čokoladnu tortu. Izgleda divno. Wow, ekstra. Tu je još i krofna. Sad ću nju probati. Wow, cool. Ali moramo staviti mesta još za dve torte. Sad ću probati ovu lepu šarenu tortu. Jedva čekam. Neverovatno. Prepoznajem bakinu tortu. Ona voli da plete i da kuva. Wow, to je ekstra. Dakle, pobedila je baka. Čestitam. Jao, svaka mi čast. Šta dalje, draga? Žele bombone? To je jednostavno. Sad ću spremiti. Jao, prvi put to vidim. I ja obožavam takve bombone. Imam ih. Kako su lepe. Moram ih obavezno probati zajedno sa sosom. To je jako ukusno. Ajoj, i kiselo. Ali sviđa mi se. Jel vidiš, bako? Jasno o čemu se radi. Ali najbolje je praviti slatkiše od voća. Moje bombone će biti veoma zdrave. Uzet ću jagode, borovnicu i grožđe. Tako je. A umjesto sosa bit će med. I on je veoma zdrav. Sama sam ga brala. A mala će biti oduševljena. Jel to sve? Jao, pa to je smešno. Tog mi je dovoljno da se pobedi u izazovu. Mnogo bolje napraviti ogromnu kantu žele bombona. Dakle, treba mi voda i jestiva boja. Stavljam crvenu boju u vodu i mešam sve to. Da vidimo. Da, savršeno. Sad ću to sipati u šerpu i dodati šećer. Sada uključujem špored na najjaču i stalno mešam sve. Odlično. Napravila sam divnu karamelu. Sad je treba sipati na prostirku i zalediti. A brzo ću to uraditi. O, da. To mi je omiljen način zamrzavanja. Sve je brzo i što je najvažnije, efikasno.
Dodajem šećer u prahu i to je to. Da, samo nam fali sos. Najbolje uzeti ovaj. O da, što više sosa bolje. Svaka mi čast, ja sam genije. Oho, jau, o, sve sam pojela. Prokletstvo, a šta ću dati maloj? Znam, u mom rancu sigurno ima nešto. O, pomfrit i kečap. Da, to mi savršno odgovara. Ha, pogledajte, mala će biti iznenađena. To je to, bon appetit. Wow, super! Oh, to je ista ona teglica za mog crteža, ali ja osjećam miris pomfrita. Moram hitno probati ovo. Nije loše, ali ja sam htjela nešto slatko. A baka je spremila voće sa medom. Izgleda privlačno. Sad ću probati. Cool! Sviđa mi se. Ogo, šefe, šta je ovo? A vi niste normalne? Kako velike bombone? Šokirana sam. O, i koliko sosa ima? Jedva čekam da probam. O, teško se grize, ali to je jako ukusno. Sviđa mi se. Ovo je pobjeda, čestitam. To, ne znala sam. Ovaj put želim da mi spremite dugu. Hajde, počnite. O, to je zanimljivo. Imam odličnu ideju. Prvo će mi trebati lubenica i malo kung fu. Ha! A nemate vi pojma šta sve ja umem? A gledajte! O, da, tako je! O, šta mi je? A, dakle, nastavljam. Treba mi želatin, umutit ću ga u vodi. Ove količine će biti dovoljno. Odlično, sada mogu dodati ljubičastu boju. U stvari ne. A bolje da uzmem nekoliko boje. Ipak pravimo dugu. A sada došlo vreme da napunim lubenicu ovim predivnim bojama. O, da. To će biti divan desert. Ostalo ga je samo zalediti. O, da. Tako je. To mi treba. A sada trenutak istine. A vreme da isečem lubenicu i da vidim šta je spalo unutra. O, da. Ja sam genije. Jau, koliko boja. To nije zdravo. Dobro, a baka će skuvati pirinač. A zatim ću umjesto ovih štetnih dodataka uzeti povrće. Prvo treba iseći paradajz. A gledajte kako to baka radi. Stavit ću paradajz na jedan tanjir. Pokriti ih drugim. I pažljivo iseći. O, da, tako se to radi. Dakle, počet ću da sastavljam dugu. Prvo ide crvena boja. Zatim će mi trebati narandžasta. Naravno, uzet ću šargarepu. Zatim ide kukuruz i zeleni grašak. A od ovog pirinača ću napraviti oblaci. O, kako slatko. Predivno. Uj, ne volim povrće. Mnogo bolje napraviti šarene kokice. Samo treba uzeti zrna i skital s bombone. U ovim bombonama su sve boje duge, a još su jako ukusne. Da, obožavam ih. Sipam ih u tiganj i pokrivam sve poklopcem. Kako vam se čini, šefe? Šta? Moram priznati, ovo je genijalno. O, hvala, šefe. O, sve spremno. Mogu sipati kokice u kantu i poslužiti malu. A ono što sam prosla, poješću kasnije. Prijatno! Wow, koliko svega! A šta je ovo? Duga od povrća? Uj, izvinjavam se, ali neću ovo jesti. Wow! Ovu žele lubenicu ću rado pojesti. Predivne! Da, oduševina sam.
Kakve lete kokice! Prvi put vidim takve! Tu su sve boje duge i ukus je ekstra! Sestro, ti si pobedila, čestitam! Stvarno? O, hvala puno, konačno! Zazo, dobrodošli! Vaš prvi zadatak je torta! A ne vidim ništa! A, to je torta, jasno! Onda će mi trebati brašno. Što više, ovako. Sada treba dodati jaje, ili bolje dva. I preliti mlekom. Svi sastojci su tu, sad ih treba umutiti. O, super, baka je napravila odlično testo. Sad ga treba razvaljati. Tako je, polako. A sad mi treba moj omiljeni okrugli nož. I seći ću ravne trake i staviti ih na ple. Da, tako je. Nosim to u rernu. Ma ne, to je previše komplikovano. Ja imam bolju ideju. Mogu uzeti žvaku i ukrasiti tortu sa njom. Ona je tako lepa i ukusna. Sad ću spojiti krajeve i ubiti tortu. Biće vrlo lepo. O, zaboravio sam ukrasiti vrh. Stavit ću još par žvaka i otopiti ih brenerom. Wow, ekstra! Wow, kako se cool žvaka topi. Pogledajte. Ni glazura ni potrebna. Pogledaj, bako. Kako ti se čini? O, svaka ti čast. Ali i baka mora da radi. Pogledajte kakav moderni šporet ima. To mi je unuk poklonio. Sad ću brzo otopiti čokoladu u mleku i preliti tortu. Ah, kakav miris. Moje torta je skoro spremna. Šefe, šta mislite? Neću komentarisati to. Najvažnija stvar u torti je savršen oblik. I seći ću unutrašnjost i postaviti čokoladnu fontanu. Sva deca jednostavno obožavaju. Torta nikako ne može biti bez čokolade. Stavit ću prvo KitKat. A zatim bombone M&M's. Obožavam ih. Tako je. Pred vama je fontana sa svim bojama duge. To je prava umetnost. Jesu svi završili? Mala ručak je spreman. Wow, kakve lepe torte! Ovo je šarena fontana, stvarno? Nikad nisam videla tako nešto. Da li ima različite ukuse? Wow, cool, sviđa mi se. Treba da odsečem komad i probam punjenje. Wow, kakvo veliko pače. Treba ga preliti čokoladom. Tako će biti još ukusnije. O, da, znala sam. Bravo, šefe, ovo je sjajno. Oho, ova torta je nekako skromna, tako je mala, jedva sam je primetila. Dobro, probat ću. Iskreno, ni ukus, ni nešto. Wow, ova torta je prelepa. Obožavam roze boju. Šta je ovo? Liči na žvaku. Da, znala sam. Cool, brate, svaka čast. Sad ću probati jedno pače. Oho, to je veoma dobro i ja sam zadovoljna. Sad ću naduvati tako veliki balon da ćete biti šokirani. Jau, to je bilo neprijatno. A mislim da je pobedio. Šef, da, ovo je cool. To, šef je najbolji. A sada želim pizzu. A, pizza je laka stvar. Ja jedem 4 puta dnevno. Uvek imam nekoliko komada sa sobom. O, zaboravio sam da je zamrznuta. Nema veze, sad ću staviti u mikrotalasnu i to je to. A dok čekam, mogu igrati igrice. Kakva noćna mora. Ne radi se tako. Prava pizza se sprema drugačije. Pre svega, treba napraviti divno testo. Toliko brašna će biti dovoljno.
Razbiću dva jaja i promešati sve da dobijem testo bez grudvica. Bako, dajte mi svoju klagiju, molim vas. Moram da razvučem testo. A sad ću uzeti blender i napuniti ga svežim paradajzom. I dodat ću još malo zelenila. Tako je. Uključujem. Jedan tren. I sos za picu je spreman. Divno. Sada mogu dodati sir. Njega su mi doneli jutros iz Francuske. Poslednji sastoje. Sočna peperoni kobasica. O da, ja sam pravi majstor. Jel to sve? Prilično jednostavno, šefe. Takvu picu ja mogu napraviti, ali baka ima tajni sastoje. Razmazat ću paradajz sos preko testa i rasporediti ga kašikom da bude ukusno. A sad ću dodati sir. On je iz Francuske, ali... O, kako mi se spava! Kio! O, hvala ti, unuče. Pomogao si babi. Sira je dovoljno, a vreme da dodam kobasicu. A moj tajni sastojak je... Ljuba. O ne, gori mi pizza. Samo ne to. Kako sam mogao da zaboravim na nju? Moram odmah ugasiti vatru. Sve u redu. Vatra to nije dobro. Ali treba dodati malo vatre u moju picu. Taj začin će je učiniti posebnom. O ne, šta radiš? Uništit ćeš mi picu. O ne, ovo je katastrofa. Je li sve u redu, šefe? Izgledate nekako bledo. O, šta sam propustila? O, konačno! Ove pice nisu nešto, a neću ih jesti. Ali bakina pica izgleda super. Slična je onoj koju sam nacrtala. O, kakav miris! I ukus je ekstra. Sviđa mi se. Bako, pobedila si. O, hvala ti, draga. Ha, baš mi je drago. Molim vas, napravite mi žele. Što? Ne znam da kuvam žele. U, imam fantu i negde sam imao želatin. Da, to je cool kombinacija. Sad ću brzo da napravim žele. Sve ću spojiti u jednoj činiji. Dodati još malo boje i dobro promešati. A, gazirani sokovi nisu zdravi, a bolje uzeti zrele jagode i napraviti žele od njih. Sve treba staviti u blender, dodati želatin i vodu. Gotovo, može da se meša. A, predivno, mislim da je dosta. Sada treba sve sipati u kalup i dobit ću žele baš kao na slici. Jao, bako, to uopšte nije zanimljivo. Treba da razmišljate kreativno. Uzet ću dve čaše i rasporediti želatin. Zatim treba dodati sokovi. Jedan od jagode, drugi od naranđe. Sada to sve treba promešati i staviti u moj mali frižider. Treba staviti čašu pod nagibom da bih dobio originalni oblik želeja. Vreme je da sipam sok od naranđe i zaledim ga. A ja ću sipati smesu u specijalni kalup. O da, ja sam genije. Ne volim da čekam, zato ću uzeti sprej za zamrzavanje. On će brzo zalediti moj žele. O, sjajno, bako. O, hvala ti. To je to, izvolite, gospođo. Prijatno, draga. O, jedva čekam da probam sve što ste napravili za mene. Ha, našla sam bobicu. Super. Prelepo. Probat ću ovaj žele. O, kakav miris. Šefe, ovo je super. Kakva lepota. To je baš ono što sam htjela. Odseći ću komadić i probati ga. Mislila sam da će biti ukusnije. Pa, nema veze. O, kako slatko. Brate, da li si ti napravio ovo?
Ovo je baš smešno. Moram hitno da probam ovo. Jedva čekam. Wow, ima ukus fante. Sviđa mi se, pobedio je brat, čestitam. Jo, stvarno? O da, ja sam pre... Ćao svima, ovo je kulinarski izazov. Šta želi mala Miley? O, jagodu, odlično. Dakle, pravimo tortice sa temom jagoda. Već sam odlučio da će moja torta biti od žvake Huba Buba sa ukusom jagode. Prvo moram sve razvaljati. O da, odlično mi ide. Dakle, to sam završio, super. Sada treba pokriti svu tortu žvakom. O da, lepota. A jao, pa ne znam. A moja torta će biti mnogo bolja. I ja ću je ukrasiti rastopljenim manšmelovom. O da. A dakle, sipat ću sve to na tortu. Odlično. A sad ću ukrasiti tortu jagodama. Pogledajte, donela sam ih iz svoje bašte. Eto, odlično. O, ja imam sjajne mehuriće od sapunice Huba Buba. Ha, pogledajte, to je baš cool. O, jedan balon je otišao, bako hvataj. O, jao, šta je to? Pa, bio je džvake, izvini. A meni je već došla ideja za neverovatnu tortu. Ukrasit ću sve KitKatom. Imam KitKat svih boje duge. Odlično. A sada moram iseći tortu u sredini. Odlično. A zatim preliti sve džemom od jagoda. Tako je, može se zatvarati. Ostaje samo da prelijem sve čokoladom. Ja ću koristiti Nutellu. O da, lepota. I na kraju ću ukrasiti sve Skittles bombonama. Mala Miley će biti oduševljena. To je to, Miley, možeš probati. Wow, koliko lepih tortica. Hoću da probam ovu. Izgleda baš super. Ova jagoda je preslatka. A sad ću probati i tortu. Da vidimo. Wow, izgleda ekstra. O, i ukus je dobar. Obožavam manšmelov. Baš mi se sviđa. Idemo dalje. Sad ću probati ovu tortu. O, a vidim da je tu džem. Odlično. O, da, to je prelepo. Baš mi se dopala ova torta. O, a tu su neki baloni. Ups, jedan je pukao. Wow, ove balone su od žvake. Cool. Da, i torta je ukusna. To je predobro. Mogu čak i baloni da duvam. Cool, ova torta je definitivno pobedila. Da, ja sam najbolji. Nisam ni sumnjao. Šta sada želi naša Miley? O, to je mala torta. Tako zanimljivo. A, ne razumem, zašto mala? Zato što će torta biti za moju lutku barbiku. O, to je preslatko. Dakle, vreme da počnemo. Još nikada nisam pravio ovako nešto. Moram dati sve od sebe. Prvo ću samleti keks. Da, odlično. A sad ću uzeti mali komadić maslaca. O, koliko je malen. Prebacujem sve u mikrotalasnu da bi se maslac otopio. Ako je torta za lutku, onda sve treba pripremiti u lutkarskim proporcijama. Biće tako ukusno da će i Miley i njena barbika sve pojesti. Odlično. Sada to sve treba promešati. Da, odlično mi ide. A sad ću to sve sipati u kalup.
Izgleda baš slatko. Odlično. Sad mi trebaju dve šerpe. U jednu ću sipati mleko, a u drugoj ću pomešati želatin sa šećerom. Da, hoću da napravim žele. Kad sve bude spremno, prvo ću sipati mleko, zatim dodati nekoliko bombona i preliti sve želeom. Konačno. Eto, moja mini torta je spremna. Ostalo je samo napraviti dekoraciju. Malo palmi, malo plažnog peska i to je to. Ja sam završio. A moram i ja nešto da smislim. Još ni jednom nisam hranila majline lutke. Ali moraću, dobila sam ideju. Imam kekse i teglicu sa džemom od Kajsija. Dakle, stavljam keks preko džem i opet keks. A ponavljam nekoliko puta. Hoću da imam puno slojeva. Odlično. A gore ću staviti bobice. To je baš lepo. A šta ja da radim? Tačno, napravit ću tort od žvake. To će biti jako ukusno. Treba staviti žvaku, zatim namazati sve kiselim gelom. Imaću nekoliko slojeva. Super. Probaću malo gela. Ju, kako kiselo. Hitno mi treba nešto slatko. Šlag, da, to mi treba. I gore ću sipati malo bombona njort. Obožavam ih. Barbika, kako ti se čine tortice? Da li ti se dopadaju? Koju ćemo prvo da probamo? Hoćeš ovu? Baš si smešna. A sad ću ja da probam. Ovo je veoma ukusno. Gledaj, mogu i balon da napravim. Sjajno. A sad ćemo probati ovu, jel da? Izgleda cool. I ukus je dobar. Odlično. Šta kažeš? Da, ostala je posljednja torta. Sad ćemo i nju probati. Wow, ukus je odličan. Jel ti se sviđa? Da, i meni. Dakle, šef je pobedio. Da, ja sam najbolji. Jeste čuli? A sada želim hamburger. Torto hamburger. Hajde, čekam vaše kreativne ideje. Već imam ideju. Napravit ću tortu u obliku hamburgera. Maloj Miley će se sigurno svideti. Prvo treba oblikovati ovu tortu. Bako, šta to tako lepo miriše? Da li ste to sami pekli? Sjajno! Hvala, drago mi je. Napravit ću za svoju unuku najslađi i najukusniji hamburger. Dakle, stavljam jagode, zatim keks. I šta je ovo? Kventine, da li si to ti zagrizao keks? U redu, pojedi ga, ja imam još. Baš ti hvala, bako. Dakle, gde sam stala? Tačno, stavljam keks. Zatim voćni sirup. Jabuku. I lepinju od ozgo. Gotovo. Lepota. A što ja da smislim? Znam. Naručit ću što više hamburgera. Da, ovoliko će sigurno biti dovoljno. Hvala. Jao. Izgledaju prelepo. Dakle, stavljam ih sve na tanjir. Jel to sve? Pa dobro. A sada treba smisliti nešto originalno. Tačno. Napravit ću rođendansku tortu. Biće sjajno. Miley će ugasiti sveće i da zamisli svoju najveću želju. Neka poželi da njen brat nauči da kuva. Bar je neko ovdje napravio pravu tortu. I to sam i ja. Moj hamburger najviše liči na pravi. Ostalo je samo kremom nacrtati sve slojeve. Da, to će biti tako ukusno da će Miley hteti da poliže prste. Završio sam. Miley, probaj. Wow! Čekajte, jesu to pravi hamburgeri? Ne može tako. Htela sam tortu. Ali ovo izgleda zanimljivo. Prelepo. Baš mi se sviđa. Želim da pojedem sve, ali imam još jednu tortu.
divne! Neverovatno! Dakle, ko je pobedio? Tačno! Bako, ti si najbolja! O, zaista? Znala sam da ću pobediti!